U Domu kulture u Kladu u oktobarskoj akciji dobrovoljnog davanja krvi Crvenog krsta i Niškog zavoda za transfuziju krvi prikupljene su 42 jedinice dragocene tečnosti. Oktobarske akcije tradicionalno se održavaju u školama i na fakultetima, ali to ni ove godine nije moguće zbog aktuelne epidemiološke situacije izazvane koronavirusom. Tako je, u zadnjih godinu i po dana praktično je nemoguće raditi akcije u školskim i studentskim kolektivima pa i u radnim organizacijama, tako da su sve naše akcije ovde koncipirane po tipu rada ovde u Domu kulture, jel tako? Šta nam potvrđuju iskustva? Koliko su mesečne akcije važne kada je reč o prikupljanju dragocene tečnosti? Pa mesečne akcije su važne u smislu ostvarivanja nekog kontinuiteta, prikupljanja određene količine krvi na ovoj teritoriji. U nekim, da kažemo, mestima u istočnoj Srbiji smo i češće od jednom mesečno, u zavisnosti od potreba i zahteva dobrovoljnih davalaca krvi. Neophodan je taj kontinuitet da bi se održale stabilne zalihe krvi, jednostavno da ne bi došli u situaciju da nedostaje krv, odnosno krvni produkti za lečenje pacijenata u bolnicama koje praktično krvnim produktima snabdeva Niški zavod za transfuziju krvi. Davanje krvi u Kladu sprovodi se jednomesečno sa namerom da se akumuliraju rezerve dragocene tečnosti. Oktobarska akcija organizovana je u skladu sa svim protivepidemijskim merama. Zadovoljstvo mi je da konstatujemo da je veliki odziv. Ljudi naši su pokazali da su uvek humani, naročito u ovim kriznim situacijama, i ja se zahvaljujem svim dobrovoljnim davaocima krvi koji su došli i podržali naše akcije, a veliku zahvalnost dugujemo i medijima, jer njihova uloga je nezamenjiva, jer non stop obaveštavaju o našim akcijama i pozivaju ljude da se pridruže ovoj najhumanijoj grupi ljudi. Prikupljanje krvi u opštini Kladovo ima dugu tradiciju. U 10 mesečnih akcija prikupljeno je 390 jedinica krvi. Nova akcija biće održana 25. novembra u Domu kulture od 10 do 14 sati.